Nalazimo se ispred hrama Vaskrsenja u Svetom gradu Jerusalimu. Sada ćemo poći u unutrašnjost samoga hrama da posjetimo najsvetija mesta vere hrišćanske. Kad dođemo do glavnih ulaznih vrata Jerusalimskog hrama, desno put nas vodi na Golgotu, na mesto gdje je Gospod naš Isus Hristos bio raspet. Nalazimo se na Golgoti, na mjestu gdje je razapet naš Gospod Isus Hristos. Golgota, grob Gospodnji, ploča miropomazanja, danas se nalaze u jednom hramu. Nekada, kako je zapisano, Golgota se nalazila van zidina jerusalimskih. Sa Golgote put svakog poklonika vodi na ploču miropomazanja, na ploču na kojoj je tijelo Hristovo bilo položeno. Nakon celivanja ploče miropomazanja na koje je bilo položeno tijelo Gospoda našega Isusa Hrista, nastavljamo put ka grobu Gospodnjem, mjestu gdje je tijelo Hristovo bilo položeno.